I čao drugari, dobrodošli u još jedan novi klip, najbolji trikovi sa Remom. Kao što znate, završili smo sa Miražom, konačno. Znam da dosta od vas želi da pređem na Inferno, tako da sljedeća mapa koju radimo će upravo biti Inferno i počet ćemo sa tim kako da zauzmete bananu i B-site, da ne dužim ni ja mnogo, možemo odmah da krenemo na taj Inferno. E pa ovako ljudi, evo nas na Infernu, kao što sam rekao, znam da mnogi od vas su želeli da snimim ovu mapu i radit ćemo zauzimanje banane i bez sajta kao što sam najavio, da naučite kako da lakše zauzmete bananu, jer banana je najbitniji deo mape na Infernu, kao što na primjer mid na Miražu, tako je i banana na Infernu. Uglavnom, igrač koji ima najbolji spawn treba da bude taj koji će prvi krenuti ka banani, tako da igrač koji uglavnom ima, da kažemo, ovde spawn ili ovde, da krene prvi ka banani i njegov zadatak je da priđe ovde i zabaci molotov od, da kažemo, ovog stuba ovde, samo zato što taj molotov se veoma dobro širi i igrač koji pokušava da pikuje i ovde i ovde ne može da pikuje jer će izgoreti u vatri. Mislim, možda i nađe frag, ali najbitnije je da on baci taj molotov i dođe u ovu poziciju ovde koja se zove catch. Tako je zovu ljudi na našoj sceni, tako da znate, eto, i da prijavite, ta pozicija tu se zove catch. Onda on ima još jednog igrača koji dolazi ovde i shoulder pikuje ovako za njega i očekuje, na primjer, od CT-ova da oni bace neki flash. I treći igrač koji drži odavde flash za bananu. Taj flash kada bacite, vidite, tu, taj flash pada ovde iza ovog drveta i niko, izvinjavam se, i nikoga ne vidi kad padne, i tako da ovaj igrač ako drži ovde i taj flash mu padne, ili ovaj igrač ovde, potpuno su beli, i onda ovaj igrač odavde može da raširi zajedno sa ovim koji šira ovde i pokušavaju da nađu taj frag ispred ovog broken walla. Ukoliko nema nikog tu, jednostavno CT-ovi su pustili taj deo banane, onda ovaj igrač koji je shoulder pikovao dolazi ovde i baca molotov odavde koji pada u sandbags. I onda još jedan igrač koji dolazi, taj koji je držao flash, koji dolazi ovde, nabije se uz ovu ivicu i samo nišani ovde i baci molotov i taj molotov pada direktno za CT. Taj igrač koji baca taj molotov vraća se ovde, bukvalno na polovinu ovog zida, da kažemo, nišani ovde i samo baci na levi klik i taj flash pada preko broken walla i onda samo ova dvojica koja su bila blizu izađu ovde i pokušaju da ubiju igrača ako je tamo kod ograde, ili ovde ako je, na primjer, ovde ako čeka, ili ako čeka ovde ispred molotova, dobije taj flash i onda ovi koji dolaze ovde imaju lagani frag na njemu. Kad se zauzme banana, to vam daje dosta prostora da vi, na primjer, dođete i pikujete ovde CT uz neki pop flash, raširite, pokušate nađete frag ako igrač u CT-u, ili ako pukne, onda možete dvojica na timing da bacite ovako nade-ove kad CT-u, da pokušate da mu nanesete nešto damage-a, jer najbitnije u CSGO je da koristite pametno svoje bombe, a ne samo da ih bacate čisto da bi ih bacili kao ok, bacio sam flasha, a iza tog flasha ništa uradio nisam. Tako da gledajte da bacite pametno te bombe. Možete takođe da boostujete dvojicu na ovaj broken wall, i kad stanete ovde i da vam ovo bude neka orijentacija, ovo drvo, možete da bacite ovako nade i taj nade pada ovde za igrača koji igra ruins, tako da možete da odlučite između ta dva nade da bacite ili CT ili da bacite nade ovako koji pada, vidite, ovde tačno na ruins, i ovaj igrač dva nade ako dobije ovde ili će da umre ili će da ostane na 10 HP-a, tako da to su, da kažemo, dva načina na koje možete da iskoristite svoje nade-ove. I sad, najlakši smokovi za zauzimanje bez sajta, to su smok za ruins i smok za CT. Ja ću vam pokazati moja dva omiljena smoka i smoka koja uglavnom, dva smoka koje uglavnom ja bacam i koji su dosta laki da se nauče. Prvi smok za ruins, neka bude ruins, je
kada priđete ovde uz ovo drvo, malo se popnete tu i onda nišanite od ove, da kažemo, ne ova, nego ova, i da vam orijentacija bude ovde negde, i samo dignete malo više nišan čisto da upadne lepo i bacite na levi klik. Bez jump throwa, bez ikakvih gluposti, i taj smoke, kao što vidite, udara ovde, pada i igrač koji je u ruinsu i ako pokušava ovde ne može ništa da uradi, mora da skoči da bi video nešto, a naravno ako skoči vi imate lagani frag na njem. I drugi smoke je smoke za CT koji ja bacam odavde, veoma je laki, prost, nabijate se ovde kod broken walla i samo nišanite ovde i bacite na levi klik, taj smoke se odbije ovde par puta, pada i pada perfektno. I ono što je dobro s ovim smokom je da igrač koji igra na boostu, vidite ga perfektno dobro. Tako da ne morate ono kao ok, da li će da me ubije iza smoka, nego ga vidite perfektno dobro i kada dođete možete da ga ubijete bez problema. Tako da to su otprilike dva smoka koje vam i trebaju najviše za zauzimanje B-sajta. Onda da pređemo na molotove. Molotovi koji su veoma bitni i da kažemo, Astralis je prvi počeo da radi sve ovakav napad na taj B-sajt sa molotovima, gde očistite bukvalno sve osim fontane i ruinsa, naravno, koji je već smokovan i možda dvojke, ali evo objasnit ću vam kako taj napad ide. Prvi molotov koji učimo je molotov za mrak, tamo za onu poziciju, i taj molotov se baca tako što dođete ovde, nabijate se, imate ovu, kao da kažemo, neku crnu tačku, nešto, stavite nišan na pola i samo jump throw i taj molotov upada direktno ovde u mrak i ovaj igrač koji igra ovde ne može, morat će da izvuče i da igra malo pasivnije neku drugu poziciju. Drugi molotov je molotov koji pada u trojku, tako da trojka je pozicija ova ovde, tako je zovemo svi, da kažemo, bolji igrači na Faceitu, i bacate tako što dođete ovde, nabijate se, nišanite ovde i samo jump throw i taj molotov upada upravo ovde i ovaj igrač koji igra ovde morat će da izvuče i da pokuša da pikuje nešto, jer jednostavno taj molotov će ga istarati napolje i tu bi trebalo vi da ga ubijete. I poslednji molotov je molotov za keca, to je prva kutija kada ulazite sa sajta, i bacite se tako što nišanite malo ovde iznad i samo bacite na jump throw i kao što vidite ovaj igrač ovde gori i mora i onda izvuči. To su tri molotova koja, da kažemo, mogu da se baci, ali nisu potrebna sva tri da bi vi ušli na sajt. Možete da bacite molotov za trojku samo, možda ako imate dva molotova, molotov za mrak i za trojku, ne mora za keca, kece lako verava, imate prednost kada pikujete u desno, ali sve to treba da isprati jedan flash koji se zove Vega Flash. Vega Squadron je to radila sa svojim Mach 10-ovima ranije na Majoru, i taj flash se baca tako što, na primjer, igrač koji je bacio smoke za ruins može da dođe ovde i samo nišani kod, da kažem, ovde kod ovih burića ovde na ovom uglu i samo jump throw i taj flash, kao što vidite, pada kao pop flash. I kada bacite one molotovi, posle tih molotova kad igrači krenu da šire odavde i odavde i ovaj, da kažem, ovde što je igrao da pokuša da nađe frag, oni su svi potpuno beli. Znači, jedan flash vam je dovoljan u ovoj situaciji da uđete na taj B sajt. Naravno, kad ulazite na sajt, pogotovo ako igrate sa svojim prijateljima, gledajte da prvi igrač ide ovde iza smoka i overava ovaj deo sajta, a da drugi igrač koji ide iza njega overava boost. Tako da ne mora igrač koji prvi ulazi da se vrti ovako nešto levo desno, da ne zna gde gleda, samo se dogovorite pre nego što uđete u sajt i imate potpunu kontrolu B sajta bez problema, verujte mi. Tako da je veoma lako doći do best sajta i sajt koji se najlakše napada ukoliko imate kontrolu banane. Ali kao što sam rekao, prvo morate da zauzmete bananu, pa onda da krenete u napad na isti sajt. Evo i par bonus smokova. Ukoliko želite da ostavite best sajta da idete iz CT-a kroz ruins, međutim ovo je malo advanced, tako da ne morate da koristite, ali čisto da znate, dođete u ovaj ugao, čučnete, nišanite ovde, to je prvi smoke, nišanite ovde, ustanete i samo levi klik, bez jump throw, bez ičega, taj smoke udara ovde od krov i pada u sajt. Taj smoke,
prati još jedan koji dođete ovde, imate sad kao ovu tačku, to je tačno ovu kao neku liniju, i dignete nišan do ove druge žice i bacite ovaj smoke na levi pa desni klik, znači levi, desni, i taj smoke, kao što vidite, leti i pada ovde zajedno sa ovim smokom. Možete da prođete lagano kroz CT, naravno za sve to vam treba i treći smoke, a treći smoke dođete ovde, nišanite kod ove antene i dignete nišan da se poravnje ovde sa ovim dimljakom, tako da dignete tu nišan, bacite na levi klik i taj smoke udara ovde i pada za CT. Naravno, kad bacite taj smoke, dva igrača koje priđu, treba da dobiju ovaj flash preko i onda oni ulaze ovde i overavaju ruins, overavaju iza, i kad dođu negde ovde, možete, na primjer, ukoliko imate dva igrača ispred bez sajta, da vam oni pobacu one molotove koje sam pokazao i da vi samo raširite iz ruinsa, nađete lagane pragove i imate ceo bez sajt. Mislim da je to, ljudi moji, i više nego dovoljno za ovo inferno. Ne želim previše da vas maram, ovo je prosto i jednostavno. Verujem da svako od vas može da nauči i pišite mi u komentarima ako jeste i ako vam je pomoglo na svojim matchmaking gameovima. Ovi smokovi radi na matchmakingu i na faceitu, tako da možete da koristite jedno i drugo. Pišite mi u komentarima da li vam je, da li vam se svidalo ovaj klip za Inferno, i nadam se da ste, tačnije da ćete biti mnogo bolji igrači sada kada ste pogledali ovaj klip. Hvala vam puno na podršci, već smo negde na 3000 subscribera, preko 40.000 pregleda ako se ne varam na YouTube-u smo već, tako da kidamo, ljudi, samo nastavite, mi se vidimo u sledećem klipu, sledeći klip naravno bit će opet Inferno, a sajt uživajte.